Hello ljudi, dobrodošli u novu epizodu. Danas imamo u planu da pokosimo našu travu, ali pošto nam je ona naša, da kažemo, kosačica malo mala, sad ćemo mi to da rešimo nekako već na drugi način. Samo da im deću ja ovo da otkačem. Malo smo tanki s prostorom, ali aj naćemo valjda nešto. Da može ovdje. Op. O. To je to. Sad. Gde mi je kos? Ano je tamo. Idemo po još jednu prednju i ovu ćemo zadnju da koristimo. To je to, samo moram i ovaj traktor da sklonim s metami. Idemo mi... Pojmo Shadersone, ajmo. Opa. Samo mašio sam. Sad već može. Samo da se okreću. Što sam se ovdje malo ubrano, To je to ljudi, idemo polako do šopa da uzmemo našu novu sejači, ovu kosačicu. Sada idemo da je uzmemo prvo, pošto je nisam ni uzeo. Idemo di. Ovo. 15 somića. Ali moramo tamo. Evo te ovdje. Evo ka. Ovo. To je to ljudi. Šta kažete na ovu combination? Ali jel može da podigne do mojega? Idemo sad ljudi direkte ovamo da počnemo kositi. Samo da vidimo kako sad ovo ide. Evo ga. Samo sekunda. X. Saka ga počeramo ovdje. Sad ćemo mi to ovdje. Odradimo ovdje, će nam biti vratine. Samo da prebacim naprijed. To je to. To. Da odradimo sad ovako ćemo. Idemo u krug jedan. Ovaj krug i još jedan. Da odradimo vratine da bi mogo lakše da... Da obilazim da se posle ne bi mučio. Uglavnom druga i može ga štići da roka. Evo. Samo što bi morao još jedan put. Zašto će ovo biti malo. Da će im, da li da ovo kosim, nemam pojem. Možda može da ostane. Još imam izbrdo ovdje vratine, već će ovo biti dovoljno. I onda pičimo samo preko. To.
Da i kaš ljudi kakav combination, a? Da ovo valja. Da ovo valja čemu. Polako, ali sigurno obiđoš mu druga kruga. I to je to. Sad idemo evo sa ovako pravo dole i onda gore, dole, gore, dole, gore. Ljudi ide polako, ali sigurno, tako da ono, top. Neće baš dugo trajati kao sam ja mislio, tako da je to superiška. E se ljudi, kad ovo završimo, treba ovo da skupim na redove, da pokupim, to jest na redove. I onda da baliramo da imamo one silažne bale, koje ćemo naravno da prodamo, tako da će biti para kao pleve. Ali vidjet ćemo šta ćemo sa balama i kako ćemo ih pokupiti, s obzirom da će biti mnogo više bala nego što bi trebalo. Tako da vidjet ćemo nešto da tu iskombinujemo. Sad ide gas, ljudi, kao što vidite, opet privodi se do kraju mrda. Ovo nam je 1, 2, 3, 4, 5 prohod sa ove strane. Vjerojatno imamo još tu par krugova i to je to. Nema još mnogo, hvala Bogu. Evo vidite, 1, 2, 3, 4, 5. U suštini još dva kruga do 2,5. Tako da je to to. Gas, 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 gas. Još ljudi, jedan, kad završim ovo, jedan krug. Što znači krug i po. Evo ga ljudi. Poslednji prohod izvlačimo, znači još. I tu je tu. Onda idemo da baliramo. To jest da skupljamo pa da baliramo. A šta ćemo s balama? Nemam pojma. Kontao sam da ih idem na autoload. Ali mi treba prikolica koja ima taj autoload. Tako da vidjet ćemo ljudi o tom potom šta ćemo i kako ćemo. Ali za sad nema ništa. Idemo gas kući. Ko nije bio prethodnih epizoda, vamo je posejan sirak za kokoši, tamo je posejana pšenica, a tamo gde mi je ona njiva, gde mi je bila ova šuma, pa sam sad ja napravio njivu, tu je posejana ova svoja. Ko nije znao.
Znači ja to ovako ovde. To je to. Ja mislim da sad sa Rusom otići ovo da vidim sam te presa. U stvari ta presa neće ni moći valjda. Vidimo šta imam, koju presu imam ja ovde ljudi. Imamo u... A šta imamo od motanja? Od 125 do 150. Znači morao bi i ovo da uzmem ako menjam presu. Da im šta mogu da uzmem. Pa i nemam neki izbor. Tako da bi jedan, ne znam, ja možda bi mogla isto ovom balirkom što je bila. Trebalo bi mi novo ovo sranje što mota bale. Dakle, ova 14.000, šta je ovo? Šta ovde razlika? A ovde je trava, a ovde je slama, what the fuck je ovo? Svašta. Bože. Aha, 125 do 159. Ljudi, ja sam zato da probam da odradim jednu balu. Šta je no, bože? Nećemo to ništa. Foil, ajmo zeleno. I idemo sa ovom ljudi balirkom, ovaj motalicom. Da probamo jednu, če da ugasimo. Da probamo jednu u balu. Čekaj, čekaj sam da ga išaltam. Gas. Samo da vidim, a da moram zakašiti. Samo da vidimo šta ćemo, kako ćemo. L, size veličina, 152. Idemo da uradimo 152. I, ček, to je ovde. I kad uradimo ljudi 152, idemo po ono sranjce, da ga poteramo i da vidimo jel to funkcioniše. Šta kaže? Alt, Y, Y, dobro. Znači, CTRL, Alt, Y. To neće. Neće. A ovo će ga resetirati, dobro. Resetiralo je. E ljudi, hoću sad da napravim jednu brzinsku balu. Samo da probam kako će da radi ovaj đavo od... Da li može da namota tu balu onaj wrapper. Ako ne može, onda ćemo da vidimo da razrešimo balu i da ponovo to premotamo. Sada će ovo ide brzo, tako da ćemo mi to brzinski da odradimo. Idemo brzinski, tu je shop ispred nas, da poteramo tu balirku. Nije balirku, nego ono za motanje bala i da vidimo da li može da umota ovu balu. Ako može, evo bale su 5,5, oko 6-7 tona, tako da će ljudi biti mnogo manje bala. Da ne radimo one po 3,5 tone. Evo 7.000. Da, 7 tona okruglo, okej. Okej.
To ću ostavimo tu. Idemo opet kroz komšinu. To komšija nije video. Gas. Gas. I vega ovaj mališ koji je ovdje. To je to. Šta im misli ljudi? Oh. Da li ovo može da funkcioniše? Što mi doći? Nadam se u stvari. Op, oho. Sam brz. Može. Može, može, može. Može, može, može. Da te ostavimo, ajde, ćemo ostaviti ovo. Y. I neka ga tu. Znači ljudi, pošto vidite da može, idemo mi po naše grabuljice. Koje su, možemo čak možda i ovdje. Prečicamo malo, da ne idem baš sve okolo. Da ovo odradimo. Brzinski. Samo da imamo Dina, a to je napolju. To je napolju, da. Op, op. Još ove godine ćemo se svojim prevući i već sljedeće godine, ljudi, to je sljedeće sezone, uzimamo novo sunce, to jest nove grabulje, tako da će biti top. Sada ga izgasiramo ovdje što pre da mi to odradimo. Pošmo ljudi na konju. Šta kare sad, šta je ovo? Trebalo bi negdje ovak tuda. Če? Ajde ovako. Tako mi išlo po džepnom mesu. Tako šta. Biće lijepo trave sigurno, evo primjer, ova jedna bala je 7 tona, a imam, pa imam 15 ovih prohoda sigurno, što znači da imam preko 70 tona ovih, kako se zove, preko 70.000 litara, tako da to uopšte nije lošo. Tako. Koliko je ovo? 6 metara? Ujebeti. Moramo ljudi uzimati nešto od 8-9 metara, znači definitivno možda 10. Koliko budemo našli, a da je nešto pametno. To. Opa, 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 opa. To. Evo vidite, tamo kupim koliko sam kosio. Tu, otprilike tu širinu mogu i da pokupim. Naravno malo manje. Malo je manje. Zato što sam ja na primjer kosio i vamo levo pored. I tamo desno pored one trave. Tako da u suštini koliko je ostavljala kosa toliko mogu da kupim. Što je sasvim ekstra. Evo vidite, znači koliko je kosa radila, mislim koliko ostavljala, toliko bi ja mogao da pokupim dva prohoda, to jest prednje kose jedan deo i zadnje kose deo, tako da ujedno idem sve. A vi uživajte.
Gotovo ljudi, sagrabuljamo. Idem samo do naše tamo farme da ja to ostavim. Pošto mi ne trebati, a presa mi je tamo, ono mi je tamo, tako da sve je tu. U stvari to ne možu na farmu nikako, još barem, ali ću uskoro vjerojatno moći. Tako da, to ćemo ovdje gdje je bilo. Mislim ovdje negdje. Op. Dok ne napravimo neki đavo za odlaganje, ali tako nešto. Sedimo kuda? E da. Trebalo bi da kupim ljudi ovu šumu. Da pozovemo ne iste ljude da mi ovu šumu skrše. Ali moram reći samo na koliko metara da mi rade drva. Zato što moram vući prikolicom tamo, ne mogu vući jedno po jedno. Ili 2, 3, 5 i ono ko što sam radio. Jer moram vući putevima i to ne mogu, nije kroz njivu i to. Opa. Tako da, morat ću i to da uradim, tako da vidjet ću. Opa. Gas. Sada da ga izgasiramo ovdje, da ga što pre sjebemo. I za danas je to to. Pošto svejedno moram da motam bale, pa ću morati da sklanjam bale. Ali moram uzeti pre toga neku dobru prikolicu koja će moći to da radi. To jest, možda ću auto loa, da možda neću. Vidjet ću. Op. Boga mi, metri od ovoga kanapa baš nešto brzo idu. Koliko sam ja prešao, šta je bre ovo? Ja. Sunce tijeve. Ja sam ga baš prešao. Toho. Tu ljudi već 3-4 bale, tako da, to jest 2, tam je na 3, ovo je četvrta. Tako? Da, četvrta se pravi. E, samo čekamo da umota. Kao što vidite, ljudi, baš brzo ide ova vanila, tako da ću vjerojatno morati ići po još. Joj bože, ja sam unloadovao ovo. To. Gas. Joj, da li će imat gorivo? Da li će biti dovoljno goriva? Nadam se da hoće. Nadam se. Sad se opet zajebao, a ja ću ovako da prvo opet da zguram ovdje. To. Sad ću mi to da sredimo. Aj pokupim onda i ovo kada sam već tu. Sad se s nekog razloga ne troši uopšte ovaj vanila.
Vidite. Sad se, na primjer, vanila ne troši uopšte. Nemam pojem. Ne radi. Koliko ima bala? Sedmica već. Opet vlašnica. Ovo je gorivo sa tanak, znači ko papir. Koliko imam? Sam 13 litara, joo. Če da vidimo, da li ima 577. Pun, može. Može ljudi, idemo sa 577 da radimo. Sada mi je ovo zakačeno. 577 će ljudi da roka, u stvari nije 577. 590, da. 590 će sada roka. Da brže malo odradimo to. Sada ćemo ovdje. Gas. Koči. Ide to 590, nosi bez problema. Troši se kanap ipak.
Ljudi, završili smo ga mi. Kaže da je bilo 20 bala puta 7. To je oko 140.000 litara. Što znači da će biti lepih para od ove, kako se zove, trave. Tako da sljedeću epizodu idemo da motamo te bale. Bacit ćemo đubre ovo veštačko, kao i na ovo ostalo što sam posijao, a na koje već nisam bacio ranije sve što treba. Tako da, to je to ljudi za ovu epizodu. Ako vam se svidjelo, ostavite neki znak podrške, a mi se vidimo u nekoj od narednih epizoda. A do tad jedan veliki pauz.